Srećku Šojić u tesnoj koži i beloj lađi, Dragoslav u otvorenim vratima, Narcisa Zec u špijunu na štiklama, neke su od uloga koje su obeležile njegovu glumačku karijeru. Ovog puta na pozorišnim daskama publici se predstavio likom čoveka koji želi da uđe u Evropsku uniju kao predsjednik Srbije. Ovo je CV u stvari, CV jednog čoveka koji bi hteo da uđe u Evropsku uniju, ali kao predsjednik Srbije. I on daje karakteristike svoje, po njemu pozitivne, daje Evropskoj uniji i Evropska unija bi trebala da ga imenuje za predsjednika. Nema poverenja u izbori. Pozitivnu reakciju publike ovom ulogom pobrao je i premijernim predstavljanjem i u drugim gradovima. Na osnovu ovih iskustava koje sam imao u prethodnim gostovanjima, ne ovde, nego na drugim mestima, sva su očekivanja ispunjena, moje očekivanje. Publika se zabavlja i zadovoljna je sa ovim što može da vidi u ove predstave. Kako i sam kaže, ovo nije njegov prvi nastup pred pirotskom publikom. Voli da dolazi u naš grad. Bio sam ja ovde nekoliko puta i pre ovoga, popravljao sam auto ovde. Imam i drugove ovde, i gospodin Ćirko koji se bavi sirom i ne znam ja čime, mi smo prilično bliski. Kaže mi, dolazim ovde često, a svaki dolazak je ovde bio uvek, da ne kažem uspešan, ali u svakom slučaju bio je zapamćen. Šta vam se najviše dopada od pirotskih brendova? Cedeno mleko. Tako sam dobro. Bravo, sakcija. Tako sam dobro. Posle predstave novinarima je najavio i projekte na kojima radi. Trenutno sa koleginicom Ljeljanom Stjepanović radi na predstavi Dragi moj lažljivče. Nakon toga očekuje ga i odlazak u Ameriku.